those monies in your life? Вам Ивана Алиев поздравил с днём рождения. Nema, ali to ja imam za friend, sad ću. Sada. Vidim, možda ti imam za friend. Evo ću. Osta, osta. Uvijek. Jesi mi saba na kanal? Jesam. Hvala. Ako budem dobro igra, igrat ćemo i arene. Koliko imaš ribac? Ča? Koliko imaš ribac? 100? Da, da 100. I ja isto strim. Ova nemerski nije loš čast. A šta ću vira? Oš boksit. Ma, šta ti još sad? O je, ovo menjaju svaki minut. Svaki. Ja, stavio sam 2020.
Šta stavio? Aj plis manje live malo što treba. Makam se nekako. Šta stavio? Stavio sam bot svoj 2020. Ok. Igramo do 10, može? Može. Tako ćeš arenu. Da vas dodala arenu. Da pojača vojšće, vojšće. Da? Sad čak iskunu. Aj! Ne. Ja sad došli iz škole i odmah. Ima godine, ja vada već 10 minuta igra. Mislim, ostavio sam ili aktivno, to mislim se radio na to. Aktivaš, to je uvijek sam hodio. A želim da prikačem kontroler na PC, ali ne znam kako. Imaš to nekako običajno kontroler. Neće mi jedi. Imaš to punjač od kontrolera. Šta? Punjač od kontrolera, joystick. Da. E, priključiš ga u komp i u joystick. I možeš. Neće. O, da moraš za drugi neki punja, da to je to tako. I da igraš ti da čovjeku sa turujem? Da. Ali sada te ima dvoj. I kakav sam? Dobro, pa od koje se zvane igraš? Od 11. Igra sam po malo od 3. do 10. i onda sam od 11. počeo aktivnije. A i 12. skoro uopće nisam igra. Ja 12. i 13. nisam mogao da igram, osim brazo prelazim na kao kad je igra Ripa PlayStation. A sad ono bila korona. Neću više da cipemo. Da spremam slobod. Ma neću. Pa arena, kako naš bodova? Oko 300. Ne igram ja arenu, ja igram samo creative i običan solo, ali redko kažem. Ja samo creative. A što arena igra? Ne znam, nerviram se zato što ne mogu red ja. Moram da livam. A da, da, da.
imaš godinu? 12. 10. A ti si ispod. Da? Više nisi. Ko je ovaj lik? Da ga kikam, da ga kikam. Kikaj me, ajde. Lijevaj odmah. Kikaj me. Kikaj me, hajde kikaj me. O, lik ima mikrofon. Kaj je private? Jeste, private sad. Koliko je ping? Sad mi je 25. O, bolje ti ping. Meni je oko 30. Koliko je FPS? Igram na 120 FPS. Koliko ti može sada? Ja nisam igrao ovako. Boss, ko je ovo? Admira. Sezonu 5. Admira. A ovo preko ću pokojiti. Služaj, sezonu 5. Saj to. 12 i 13 nisam igrao. Sve ostalo nisam igrao. I te, Da, još jedno samo da ti hitam. Šta? Hoćemo igrati arenu, duh. Oćemo, oćemo. Završimo ovo djelje. A daj me da se hajde lastam, bože. Edit mi. Ko je ova? Admira! Joj, preputujem. To je muški ili ženski? Admira, ta pa? Admira, taj Admira, to Admira. Muški, ženski im. Admira. Ja dam live, jel mi se ne da? Šta, gasiš live? Gasiš live? Da, gasiš live. Ajde, neću te pustiti dok gasiš. Šta? Ti gasiš live, šta? Ugasio sam. Što? Tako, ne gasio. Jedno. Ti ti kupa, bježe za me.
Joj, ti gore. HP. Igramo da Danaiza bude neparan rezultat. Ajde igramo još jednu rundu, ovu ko pobedi pobedio je, može? Može, može, može. Mada ja mislim da smo tu negdje isti. Ne, slušaju se gdje se vam radi. To je to pravi hit? Sad ti imaš šanse pobediti. Ili ne. Trides. Ovaj je cel srano. Jeste bom. Gdje to, ja skoro full. Ja sam sedu. Nemoj dole, nemoj dole! Ček sam sekund, please. Čekaj, vidim sam ko je ovo. Andrada, nisam ja ga imao, pa šta je? Uvjeri, jedna, hoće da sminješ, pitaj me. A hoće smesija Noera. E, a koliko treba? Što imati bodova da bi dobio Neymara? Koliko ti treba? Bodova da bi dobio Neymara. Koliko misliš bodova? Pa kako da dobijem Neymara? Igraš Battle Pass? Nemam. Ne ništa. Treba ti Battle Pass. Aj stavi, dur, re. Tek sam vidim ko je ovaj kuš. Ne mogu da mi se pobijem. Klinaca. Hoćeš ići da mi bati sub na ovaj kanal? O, kako ne, čaj, nik. Evo, sve ću ti ovaj... Veliko M i Mihajlo sa velike M na početku. Odvoji u veliko Rej... Ja si ti odan u sada. Jesi? Mihajlo, ovaj sad sin, ja? Ovaj sin, da. Sad lajvaš nešto sada. Da, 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 da. Tako lažas.
sad, sad meni rođe. U, bacu, pogledaj mi ping na live, 10, 18, 25. A mi mali ping u areni, ajmo pogledaj. Da bi... A, evo sad zato 50, 70. Ja ovdje idem. Da li slaviš ti Vaskrs? Šta? Vaskrs, slaviš? Nemam pojma. Vlado, meni je rođendan za 6 dana. Rođendan ti za 6 dana? Da. A, pitao si me kad mi je rođendan? Da. 13. septembra. Ok. Ja ovdje idem. Ne, ne, idem tu, idem tu. Sve čest. Otvaraj. Ja sam dead, nismo trebali koli, nego trebim, nema veze. Ja puške nisam našao. Pa puške, da sve ti je uzeti kakvi. Samo sekund, iz glupa slušaj se da to rade. Pa se li proradite već mi slušaj se. Ja ću otići po karticu, legam. Ajde, idem po kartu. Mala, tu ću karticu. Tu pušku nisam. Ne, klikuj. Ne, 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 ne! Odiraj, odiraj. Proba deriva. Jeze, lud, lud, deraj. Ovaj. Idem da je krapšo. Ne, ali neće ništa izgubiti, šta možda iz... Probaj, probaj. A šta mi druge strane? Ne, ne, ne. Jer me vid? Vidjeli se. Niš. Bježi ti. Dobro, bitno... Znaš kako? Bitno da sam ti uzu karticu. A gdje mogu da se revivam? Fajte, fajte, rivaj, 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 rivaj. Fajte. Rebukaj. Rebukaj kao fajte, tam. Fajte, fajte. Spritam ti odmah. A, dajde. I odmah bježi, odmah bježi. Ovo. Evo. Nekako smo uspeli. Aj, za mnom ovamo. Idemo na brod. Evo ovdje imamo taksi. To je ovaj auto. Dođi ovamo, nemoj tamo ići u vreću. Sedaj, sedaj. Idemo da se lutamo pa rašamo te likove. Ako ne umremo do sada. Pa lik. Ja našu pan. Znači, ja. Evo, buuuu. Znači ga rečest. Buuuu. Yes. Jer ih vidiš?
pazi, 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 pazi. Ne! Jedan ti je beo. To znam. Ovaj, plavi skin, ne znam kako zove. Rašaj, e, uzmi to i rašaj, rašaj. No, boli se, ali ja nisam imao mac. Ja ne tako. E, uzmi moj pump. E, to ti ga tu. Pazi, lik. E, tu ti ga lik. A ne mogu. Ajde, libaj da ne dobiju bodove. Što je to? Mrtviš? Još li. Ajde, uzmi samo SMG jedan za mene, please. To je spodnesi mi. Još likova, jadam. Pa tu prođi, zediti sam. A ne, nemoj sad, nemoj sad, gotovo je. I zediti dole, to je to. Ovo je maja pik ili golu. Zadite ka dole, ka dole. To je tu. Trstaj, trstaj, trstaj. Ti mi nije. To je to, čivaj, čivaj. Sad ga raš. Eno ga, bega, bega, bega. Rašaj, rašaj, full raš sad. Dole, tu je iza ćoška teča. Još likova. To je taj, bega, bega. Ajme pun... Ne su shotgun, ne raz, gotovo sam. Daj mi ja s druge strane. Uzmi auto, ne možeš revivati. Idi ovdje. Ne može se voziti. Može. Idi u svetu. Kako se vozi s plaćom? Nešto plavo. SMG. Ja ću zlutatelo. Ajme revive. Od sam ti zlutat. Samo mi ponesi neki pump. Ili tako, nije bitno što. Spam shotgun, ništa. Bilo šta. Eno, ona je plavi SMG mi ponesi. Eno ga dole. Nema tu ništa više. Eto, on ga tamo SMG, to mi ponesi i to je to. Tu sam ja doce ili. Da, da meni prvi put ovo dobrazi. Ajde, molim te Boga, da li neki. Evo, daj Bože tamo. Možno. Pa, aha, čiliš. Daj mi tako da ne uđe. Jer može kad me revivaš da mi daš tvoj boot, please. Pa ti da? Da mi daš tvoj boot. Ne mogu boot. A bilo šta mi dropaju od materijala, može i metal. Nemoj buildati ti sad, nemoj buildati. Nemoj onda se skontaju. Ovdje. To i to. SMG? Evo ti SMG i nešto. Munić.
Evo tu mini. Au. Koliko lakši bura. Stani, retardo. Che dici? Non è che prima qui. Guardate qua. Sto girato dove? Dođi, idemo na kaj. Evo. I računaj kad odemo na kaj nema. Teško je napori. Ne, našao se. Ekrana, hajka, niko neće. Niko bi! Bako. I tam. Wow. Još jedan big. A to je onaj. Likovi! Ja
likovi u fajtu. I tamo si! Tu! Pijem big. Hoćemo helpat. Hm? Sad ne ide ovdje. Sad tu sam. Ne ide, jada. Tu ostani. Tu ostani. Aha, ovi idu fight. Jedin protiv drugih. Ne znaju gdje su. Nisi trebao da se fajtaš. Pa moram da se fajtam, ja ne mogu bez fajta. Ne moraš. Ja moram da se fajtam. Ja bez fajta ne moram. Jebeš ti win kada nemaš preko 3 kill. Nije win bilo da pokupiš placement. Sad čekaj sekundu. Sad ću ja joinati kod tebe. Drugim, dvajte da šta hoće. Gledla, ozbiljno. Pa, Mrkaljeviću. Ćao, Aleksa. Ja, molim te, kikaj ga. Ne, neće me kikaj. I kada 0-8. Ne kucu te nosa, Ooo, bravo. Ozbiljno. Što da neće biti? Šta koristite loot? Leki pump, no gdje. Koji pump? Leki. Leki pump. Uuu, koji se pump. Ajde samo ne gledaj, pa idem. Sad ću ja da vam pokažem. Hajde, kad treba. Dobro, ja nisam igra dvije nedelje. Nisam ni ja igrao pola sata, pa se ne želim. Oho. Pa dvije nedelje nisam igrao igram to. Ajde, Aleksa, dole. Oh my god. Ona šito ima 30 HP. Pa ja imam 30 HP. Sad ima 30 HP, ja ti će nešto. Nego mi je Aleksa se skinu. Krk ima 30 HP. Šito on. Kako ti je? A ja imam 2 HP, ja i ti meni kaže šito. Da, kad ti ja skinu sve. Pa! Pa! Tako ti meni, ozbiljno Bobi. Sad će tebi biti Bobi. Neko mi se gradi. Ja. Daj mi 3 kill. 3 kill.
Ja mogu da ti spam, ali na broj. To nisam dve. Moja. Klopi! Budi dobar, klopi! Bar! Šinto. Prekad je obojica. Mamo i tre. Istri vajt. Krekam sam. Boš lojka fina. Ne. Kako se kreka? Shit on man. Shit on man. Ja prvi put čujem za to. Rekao sam shit on man. Aaaa, ja ti kao pravi se da znam engleski, man. Za razliku od tebe, ja sam štreber. O, uuu. Ne, drugi! Ole! Ti ovaj bok. A nemoj, brate, ja je jazio. Nemoj vivati, maš. Ko je to, ne? A ti budiš. A! A mi šuri o mali. Ti me ima, ti je meni ti više, sve, samo spama, dečko. Ti još u školu, spama. E, Aleksa, sad ću zovu da mi ti kupiš i... A vidjet ćemo dođu kod mene. Kromi, čovjek je u svoju 16. A, ide su pura! Šitam! Gdje si ti ideš? Šta ja mislim? Krekan? A, pička si krekana. Pička. Tvoj. Oh, jebote. Ajde, ko vam zvan? Hoću protiv Aura, ajde, Aura. Dođi mi ima 3 svajci. Ne, pa sad. Ajde, Aura, vam zvan. Ajde, Aleksa, ti ispočej. Neće te pitati, jer ti gledam. Aj, pitao. Ajde, ja idem. Šta ćeš nešto? Nema kad igramo na boksanje. Ajde, možda. Lava, što si? 100 i ne. Koliko HP-a imaš? 14. E, sad ću ti špitit sa ti. Dam 200 sad. Lava. Lava, a last mamera. Šta to mamera? Gde je na sebi? Ko ti protiv mene? Oću ja. E, bacite cheatove. Ali se zbacite čitove. Tako jedem mogu protiv njega kad je pro. Tako je ovdje čitove, to su happy mode čitove. Prka 20 puta bolje od... Od čitove. Hvala, ima vas. Ali ima dobar aim sa pampu mene. Ko ja? A ti ko? Dobar aim, auuu, a si sad zajedno, zato što si rekao, ok. Šta
Šta, pa znaš ti koja sam ja? Ja sam... Ne, to si ti, izvini. Ja sam ovaj, i Nikos i Mara, sjetiš pa. Joj, Mara. Kidara mi kože. Ma ja bi, kad se kidare, ne gdje reći. Aj, ti utiš i to sam te druže, aaa! Alekso! Aj čuti, bro, ruke bez, znači te vodim u mantijaju da ti pušta ruke. Evo, znači uvijek traje kare, znači. Ja tebe upijem zatvoren kočiju. Šitam. Ti mene. Ajde, ajde vas, gledaj protiv mene. Box fight, ajde, back to cover. Ajde. Igramo quick. Ajde. Alexa je igrao sa Ognjenom, Lazarom, Starčevićem i sa Stankom i ja sam ih pobedio. Ja se toga baš ne sjećam, ali dobro. Da, kažem. E, idi na moj live, pre mjesec dana imao dokaz. Uuu, stream, ali što se krimiš? Čemu, brat, čemu? Ala, što sam, što meni? Meni već, aha, ajde, ajde. E, Alex ulazi. Šta ovo Box CP 250? Meni ukrita, ne možeš meni ukritati ko vama. To je Box CP, koliko je znam. Pa, ja znam, lik ne znam da nam je. Ne, nemoj biti reta, lijepe po usta, Malena. E, Malena, Malena. Mš. E, mš. Druže, ti znaš da se krećeš. Ja. Hvala Bogu, znam. Ne bi baš rekao, no. Gdje si, ajde! Namisli sam klik sve dolazit. Šta Gold pass. Evo, bok. Aš je najvan jebot. Hajde. Nice, nice. Nima, nima. E sjećaš ono kad smo igrali, kad smo igrali ja, ti i ja, da ti Ognjena i ono Gronice. Ja? A što je rekao ja, ti i ja protiv Ognjena i... Ma ne, da ispravim gramatiku grešku. Ajde, uđu. Aj, ja idem u ti dva. Aj. Ja ću ti šita, ovako. Pa što ti verovatno ne znaš kako se prelazi u drugi tim. Ja ne znam kako se različi. Ono mi ima prešao drugi tim. Znači... Dečka se krivim da previše, da? Da? Tako tu prpo. I neće mi bilo da se kupio. Dobra. Znači, Alex, sama? Pa neće da mi bilo da, možda. Evo. Šta nam se ne zna, stučim se. Žuti, žurio se. Žurijezno, da, žurijezno. A jebe ti, sad crveno napriko ekrana. Starting game. Kako mene je jedan spectate, Alexa, ja vidim Alexa. I mene isto jedan spectate. Aha, evo, okej, okej. Možda je? Uvijek je da bil da staje ovo, ja ti se neće. Moram onda zaštiti. Vanim ti, spavaj! Pa ne mogu da spavaj! Evo ti mi mara za ono! Dobro,
Dobar. Ne znam voćku, ti, ne. Ajde onda, da neši malo. Gdje su? Nemam pojma. Da nekakim, ovo je bilo. Ovo je bilo. Ali mi je da bio da mi ima, stavim mi stepom ću popnu. Edikajem, hajmo me. Do. Sad čekaj sekundu, kušali ću za meni, sad čekaj. Pa dejezi, morat ću da besi proban, sve mi je, u ovom update-u puno bugova. Evo, da editamo... Ej! Dajte mi sad healove da se healuje. Pa neko od vas. Daj, baci. Ti moraš biti retard, da? Jer moraš biti retard. Retarde jedan. A ćeš ti dobiti batine kad dođeš u pričednju, pička ću ti razvaliti. Vidjet ćeš, ja ti kažem. Ja ću tebe na bubljak. Vidjet ćeš kad dođeš u pričednju, pička ću ti razvaliti. Ti meni. Alexa! Kalimero bi ti istuku. Igrate ko i ja sam. Pa vi. Druže, vidiš da je 2-2. Ajgaj. Neću. A je ovo lepo izgledalo, evo sad baš gledam na live. Znaš ko što je lepo izgledalo? Da. Evo, Angaj. Evo, Aleks, kako ti kaš Angaj. Angaj. Jedna. Nije. Ja kad izađem, onda piše i dalje jedan. Zato što su svi stupno ovog. Ali imam 113 suba, druži. A šta će ti bilo da njimaš ima sist izleze, ooo! Aleksa, slušaj ovo sad i znaći ćeš kako vam se piše. Sad kad krene ovaj game.
ga usreo. Ja me nerviraš što ovoliko moramo čekati. Retarci! Nisam svestan šta mi je lik uradio sa usranim AR-om. Alexa! Ej! Alexa, ono na P! Pička, kad sam rekao. Odsađu, može sa nama, igraš sa nama. Oko posljednosti. Ja ne igram arenu, ja igram sam creator, zna Alex. Ja sam creator. Hoćete bio zon vas? Da, ne, 2 na 1. E, a kad igramo ovako, svako za sebe, tu sam bolji od vas. A ovako, ne. De, druž, ne priznaj, uvijek te ubijem. Pa ajde sad, ovaj sam isprema, druži, sve u 16. Ti dođeš, zakačiš me... Zakačiš me, ubiješ me. Daj malo, sad čekaj. Jesmo sad igrali 1v1. Evo, i sad se to imiš. Ajde, habajte. Milenko, jebem te u usta ja. Ti znaš da igraš, čuti. Šta te boli kurac? Ne smijem da se koristi taktika, lupo. Ne smijem zato što je to za star. Da, ali ja ti treba na daljinu. Ja ću startati, ja i ti ćemo odigrati. Tamo kad Alex uđe. Dobro, neka hvala. Ja idem, ja ću uvek biti crveni tim. Ja šta da ti kažem? Neću da se nastavim sa tobom, zato što mi ideš na tur.
Ne mora, dolazim ja kod tebe. Ej sad, ej sad. Pa krčedinicima, znaš. Alexa, paj sad ovo. Mene počne da nervira, ja se počnem cijeli godi. Kako si to uspeo, jebote? Nemam. Marš, ja idem u crveni. Aleksa sa mnom, može Aleksa više. Aleksa, ti samo gledaj ovaj šit. A brate, ono, spamersko ružje. Kad se ušao ih? Nice. Ne vredi njima ništa. Gdje si pošao, mali bre? Alexa, ovo se važi kao pobjeda.
kao pobjeda. Ja sam bukvalno sad sam igrao protiv njih dvojice. Aleksa, ti si mi pomogao, izvini, nisam znao da igraš sam. Sjedam. Dižem te lagano. Paljevine male što odmah idu raš. A u druže meni će svičevi trati. Kidare uletele u facu da spavaš. Aleksa, nemoj sad da snajpuješ, idemo sa boksanjem na sredinu kod dropa tamo. Ja pravim boksa i ti samo ideš iza mene, i to je to. Eto, to će biti tvoj posao, jer može. A daj mi pump! Dođi vam! Pa Aleksa, vam prijeći! Sad ćemo i se najebati kive. Ajde mi mara, tam da shilujem. Ja se shilovo, sad sam povod. Ajde, ti moraš u zvodu. Sam mi daj pump ako bude. Pump. Imaš minije. Dropaj mi sve minije. Evo tebi ovako. Pa
se snajpuju. Rašam njih. Dvadeset. Tri sedam. Deo. Bravo, Alex. Hvala, Sale. Evo, Sale, moderator, bude moderator. E, ko to nama gubi? A, da, ova dvojica. Ali... Aj... Da. Ne, da pusti Kalimera na tebe da te ubio, mati. To jasno. Da si ti zajebao. Ako se ne bojiš Kalimera, nije problem, pustit ću ja i Tomi. Snajpo me. Rekao sam, nemoj da pustim Kalimera na tebe. Nisam to rekao. Ne, rekao sam, nemoj da pustim Kalimera na tebe. A, da. Aleksa, pazi ovo. Dobri ste, vi ste loši. Hoćete vas troje na... Ajde vas troje na mene, ja idem u crven. Pa ajde... Dobro, dobro. Ja se gubim. Dođi. Kada uđeš u krčarin? Odlođi tamo kod ovac. A dakle si ti? Dakle si ti? Gdje živiš? Pa nije to daleko, dođe s bus. Dvajest dva. Idem ja na drop, idem na drop. Vidi ga što pika odva! Aleksa, evo ovdje pump. Daj mi to! Daj mi! 42! Aleksa, ješ mene kacirat na kraju.
čuo sam. Aleksa, jer pobeđujem, a? Neće da mi opali pump! Šta šito ne seri? Četiri, sad! Ajde, ajde. Dva puta 31, 62 dobio. Krakan. Ponovo 36. Nisam imao municiju još. Aleksa! Čuje se od njena, Aleksa. Aleksa, pošto si ti veći spamer, ti iš meni... Ja ću tebi dati moj metko za SMG, ti meni daj koje za AR. Znaš? Evo tebi u... Zato što im svesno se čime sam do ti. Pa sam pištolj tiče, mislim. Dobro. Čut. Krakan živ. To je stvaj. Drugi snajpa. Jesi ti ko drop? Jesi ga otvorio?
i kurčina. Daj lepo. Ne, pusti mi nek ispijem, šta radiš, jebote? Hoš još koji kit da razmenimo ili? Ej bo, druže! Ma mama ti pička! Mali ti u gaćama! Aleksa, ti ovoga ako sad ne ubiš da si mogu. Sad ogi. Sad ogi. Sad ogi. Dobro je, Aleksa, vodim. Sad moram ovu da pobedimo da bi pobedili. Joo, aj čuti, molio bi te. Drži, še to bi kad bi igrali 1v1? Pa da, zato što igrate vas dvoje na nas. Ma pušiš mi kurac ti više. Neću ovaj jefti. Ne boj se ti za mene. Ima snajp. E, ali mi nismo našli pump, tako da koristimo tako. Bojic. Titan. Hoćemo da menjamo timove ili? Ništa igra, ja sam protiv vas dvojica. Sad kad vas pobedi, ja ću umreti. E, ali moguće zato što onda ima više luta za sebe, bolje luta za sebe. O, više to. Livo. Livo. Otišao da sebe.
pa verovatno. Aleksa, igramo zajedno na njih. Jebote! Ajde van van, ajde back to cover sad! Cheater! Saš ti dobiti cheater? Samo ja i ti ulazimo u mapu, neka oni ostaju, zato što će mi mara ovaj, kao zove zove, na MKC ili tako nešto. Uroše, jesi bolji od Mimare? Pa onda sam bolji od njega. Ništa, lepo vreme napad, ne pada kiša. Dođi i uzmi. I zlatom pampu uzmi. Igramo na boksanje, znaš tako si igra na boksanje. Neću novu. Pa što ovaj radi, reka? Lik vara sve u 16. Pa igraj lepo! Znači da me KC nema KC. Ko je? Ti imaš... PA IGRAJ LEPO! Znaš kako si igra ti 1v1? Eto ti ga nasad. Dođi sad na šitam, dođi sad, ajte! Sad će da se respawna. Gdje si ti daro? Gdje družava se kod ima imputi? Zato što si varao. Da, zato što... Aj kad si pro, edit. Sad ček, aj sad ček sekundu. Da te ja dam tebi i Mimaru. Aj. Pa što on? Ma mama ti mu se rio. Eći tebi. Ha ha ha.
Da. Kad im šaca ulazi u pa. Igramo do 5, da znaš. Alexi, čim uzmeš zid, gotovo je. Ubiješ. GG. Nije, 1-1. Igramo do 5. Možda sam bolji samo zato što bolje bil, da mi imam bolji. Da, meni je lakše igrati na kontroleru. Da, zato što ti je odmah tu sve. Ali neće kontroler da mi se prikači na PC. Znaš ti kako ja igram preko kontrolera? Bolje nego ovako. Aj. Jesi ti kad se oko, jesam živ. Neću više da se stavim, da. GG. 2-2. Ne, igramo do 5, ne 5 rundi. Ja sad treniraš? Ti golman, a? I ja sam. Ajd. Sad će me put. Jedva, znači jedva sam ti replay kuhar. Možda ti nije lepo čuo.
godiš. Ali laž. 0-9. I sad će slagalo. Pa ja sam čuo da si ti 0-8. I ja tebe ko te jebe jebo sam tijelo nije znao ko si. E, už da igramo samo ovako da se pucam. Evo, evo, vidi ovo, gledaj. Gledaj u mene. Vidi. Drop sam, evo, ti ga koristi. Treba bukvalno AR u Pajtoj. Eto, pobedio sam. 5-2. Už još da igramo ili? Ajde do 10, ajde do 10. Baba! Šta si me zvao? Da pitam gdje si? Pa na poslu. Ti na poslu, ti druga. Pa sam ti rekao da idem u 11 dnevam zakazano kod lekara i onda ovaj... A da, dobro, ajde ćao. Jesi ti kući? Da. Ako ti je hladno, mažu došlo ti potvori... Ajde ćao. E, idem ja, ajde ćao. Это сын моего. Эго наивший. Кидара. И он так ошибся. Эй, логи! Почему? Да. Когда долазишь? Dobro, čao. Šesto, dva, bit. A mi sigurno se zbog, kad imam još, to što se rojili, 2, 3, 1, 2, 3, se zbog, to je to. I odnijem graha. Thank you.
Gdje? Aj tu su. Ili PUBG Lite, zavisi šta igraš, ili Fortnite. Znači idemo, ako Bog da, večerno bi dođem do testa. Znači pisa. Neću da uđu u arenu. Što se opisu i ovaj kodac. Mislim da vam se opisu.
Ajde, može. Može, pa gledaj. Druže, sad si ga najavljuju. Sad ti preso dan kad se rodio. Ne. Ajde, pale arenu. Sad neću. Alo. Aj, tu. Alô?
Puši kurac. Da čuti! Slavo, žel. Nikad nisam gubio. To znači ja sam taj. Pa ćemo ovaj rat pobijediti. Evo, tu. Naš mamu ti jebe! Hoćeš meni giftati? Andrej, hoćeš meni giftati? Hoćeš meni giftati? Hoćeš meni giftati? Puši kurac ti!
se kurac.